sam imao na kruva i vode, juče sam tako regulantno. Bah, prođem sudbinu, jeden je judbinu, na sve informacije, starački dom, vidim ništa nije izbacio, valjda vidim neka se kreće, ali ima više stranaka, znaš, ima više stranaka, ja sam otišao svojom linijom. Tu imaš svašta. Tu ima, rekao, svašta. Imaš i slatko i slano i... Sutra petak, Neću o sutra tome ne pričati. izlazim nikuda jajnica, što ću opet, što ću bazati, Pa, zavio se ku pekante, dobro si... subota je neradna. Dobro si išla onaj dan s tačkama. Dobro si išla. Pa moram, evo vidi, Regulantno. da mi nije mali onaj uzeo tačke u korenci, s čim bi krenula, s čim bi krenula, s čim bi krenula, što donosim, neđe kamen nađem, neđe ciglu nađem, otpadno između zidina, da se podvočim, a ovo je čovjek pravio sa šumarije udira. Učeo je tu šumarci gledaju, baš sam došao tu isto do ove zidine. Poznam ja ljude od šumarije. A idu, oldo idu, a što me briga kod ko ide, ide, ima asfalta Ilija. Ma da. Ima asfalta, ajme, idu. Te, eto šumarije dolje, skroz. Ajde, odo ti ja, ti to Pa zavidna. si, sad, zera, još sliva, sliva, pričam ti nešto. Ma da Ima pojedeš te. nešto zavidna. Čuješ? Velika reka stvarnost i jebe majku, jo mi sunce sveta, majku mu jebe i suncu i mjesecu i svemu. Ima jake zrake, vidiš, sad je ošlo tamo, još nije el zašlo. A prođe sva okruga i sutra ide od Lapca od tuda, granjiva. Smeta mi ono jer ubija ove zidine, ovako su napravljene. Onda neđe prevaknem samo, neđe tamo, neđe tamo, neđe tamo. Viš ovaj kamen, on je sruštenog dana, on je dotre, ali kamen je kamen. Pa na sve informacije neđe moraš naći gdje ćeš prenoćati. Ista noć i u Meknjaru, i Rebiću, i Brdo Momčilovića, nema naroda, narod pomire. Nema naroda. Jer ja, kad bi sad išla, zašla u neku kuću, koga ću vidjeti? Poznam ja Rebić i Brdo Momčilovića ljude. Nemaš koga vidjeti. Nemaš koga vidjeti Nema. ljude. Znači, juče ste krčili. Krčimo cijeli tjedan. A I danas smo, evo što sad. ima na putu? Što ima grana? Što... Ma sad ću ti pokazat. Svašta ima. Pokazat ću ti sad. Da vidi. Saš vidjeti.